Anika je danas motorički stabilna zahvaljujući terapiji koju trenutno prima, ali nažalost ta terapija joj nije pomogla što se tiče disanja i gutanja, odnosno vitalnih funkcija za održavanje života. Porodica je u kontaktu sa bolnicom koja čeka na Aniku da joj da lek i jedino što se čeka je novac koji treba da se sakupi. Lek Zolgensma koji treba Aniki je najskuplji lek na svetu koji košta na verovatnih 2,1 miliona evra. Lazarevčane i ovaj put ujedinila humana ideja, to je da maloj Aniki pomognu u borbi za život. Ovim putem pozivam vas da nam se pridružite 1.11. u nedelju ispred Rudarske česme, gde ćemo održati humanitarni bazar za Aniku Manić. Anika Manić je jedna od petoro dece koja je dobila svoju šansu da se leči u Americi, ali ima uslov da do 13,5 kilograma skupi novac kako bi mogla da se leči. Ona sada ima 12,2 kilograma i verujem da shvatate koliko je hitno. Cena tog leka je 2 miliona i 100.000 dolara plus 300.000 dolara su troškovi održavanja lečenja gde se dobija velika količina steroida uz pratnju lekara u Americi. Njoj je hitno i zaista život joj zavisi od toga da li ćemo skupiti pare ili ne. Zato molim sve koji su u mogućnosti da uplate novac na njen račun, pošalju SMS poruku na 585 na broj 3030 ili doniraju novac na žiro račun u Budi Human organizaciji. Takođe mogu doći na bazar i priložiti svoj doprinos u kutije. Humanitarni bazar Lazareva za Aniku biće održan na plato ispred Rudarske česme, a ideju su podržali brojni privrednici iz našeg grada, sponzori, organizacije, ali i pojedinci. Program će biti raznolik, tu će biti mađioničar Boki koji se uvek rado odazove na ovakve akcije. Imaćemo devojku Mariju koja takođe stalno plete kikice i nikad joj nije teško da za neku humanitarnu akciju to odradi. Zatim imaćemo razne proizvode u ponudi koje možete kupiti. Tu su animatori, imaćemo Nodija i Vini Pua koji će džuskati sa decom i zabavljati masu. Zatim imamo Stašicu i njenu mašnicu koja ima predivne stvarno trakice i mašnice za devojčice. Zatim cvećara Dama koja takođe stalno učestvuje u humanitarnim akcijama će donirati svoje bukete. Imaćemo i razna pića koje su nam omogućili Sinđa ispred Argosa, zatim String Story koji se također rado odazvao. Imaćemo pecivo koje će donirati Soća, zatim baklavice, Daca baklavice možete zapratiti na Facebooku i Instagramu. Imaćemo krofnice, slatki zalogaj, Lazarevac, svi znaju o kome pričam. Imaćemo i nagradnu igru koja će teći u toku nedelje. Znači sa početkom u nedelju na bazaru moći ćete da učestvujete u nagradnoj igri gde će biti mnogo, mnogo vrednih nagrada. Optika Garda će donirati voucher u iznosu od 5.000 dinara, takođe i uplatnicu koja za Aniku glasi na 5.000 dinara. Ovim putem se njima jako zahvaljujem. I mnogi drugi koje ćemo naknadno objaviti o tom potom kada krene nagradna igra. Za sada želim sve da vas pozovem da dođete u nedelju u što većem broju i tako pomognete Aniki, a i da se zabavimo dok još možemo pred koronu. Želim također da se zahvalim Tanji Šljukić koja će nesebično donirati sokove koje je lično napravila. U pitanju su domaći sokovi u kojima ćete također moći da uživate na bazaru. Rinfuzna hrana Miloš Leno. Imaćemo nakit, BB nakit. Hemija na meru Saponando doniraće također hemiju koja će biti na prodaju i za nagradnu igru kasnije. Nevenka, mlada devojka koja se stvarno bavi velikim stvarima i pravi 100% prirodnu kozmetiku, imaćete priliku da kupite njenu kozmetiku takođe na bazaru i tako pomognete i Aniki.
Da su uvek tu kada je pomoć potrebna, još jednom su pokazali i članovi udruženja Ujedinjeni za Lazarevac, koji će u nedjelju imati svoj štand i izložiti rukotvorine koje nastaju na radionicama koje organizuju članice ženske mreže. Kao i uvek izlažemo naše suvenire, naša ženska mreža je uvek rada da pomogne i mi uvek imamo neke aktivnosti i za novu godinu i za svaku priliku, tako i ovom prilikom. Vrtić Parkić, rekla sam, deca su stvarno od srca Zaniku napravili razne stvari, tako da možete kupiti i njihove proizvode i mnogi drugi. Ja se izvinjavam ako nekoga nisam spomenula. Članovi udruženja Ujedinjeni za Lazarevac pozvali su sve sugrađane koji su u mogućnosti da u nedjelju posete bazar i daju svoj skromni doprinos za Anikinu dalju borbu. Ukoliko niste u mogućnosti da u nedjelju budete deo ovog bazara, maloj Aniki možete pomoći i slanjem SMS poruke 858 na 3030 ili uplatom na žiro račun preko fondacije Budi human. Od nas samih zavisi da li će Anika biti izlečena, a naše malo u ovom trenutku je za ovu devojčicu i više nego dovoljno.